Prema odredbama Zakona o državnim i drugim praznicima u Republici Srbiji, 15. i 16. februara praznuje se državni praznik Republike Srbije Sretenje, Dan državnosti Srbije, spomena dan kada je na zboru u Orašcu 1804. godine dignut prvi srpski ustanak i dan kada je u Kragujevcu 1835. izdan i zakletom potvrđen prvi ustav knjaževstva Srbije. Sretenje gospodnje je i crkveni praznik i uspomena na dan kada je Bogorodica prvi put uvela u hram novorođenog Hrista da ga posveti Bogu. Tokom sretenskog praznika u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj biće organizovana dežurstva. Odeljenje opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima dežuraće od 8 do 14 časova. Dežurna pedijatrija biće u Staroj Pazovi i radiće od 8 do 14. Covid ambulanta 15. i 16. februara radiće takođe od 8 do 14 časova. Laboratorija za potrebe Covid ambulante dežuraće od 7 do 10.30. Rengen snimanja obavljaće samo 16. februara od 9 do 12 časova. Tokom praznika radiće apoteke u Staroj i Novoj Pazovi od 8 do 14. Služba hitne pomoći dežura 24 sata. Javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova u sredu i četvrtak neće odnositi smeće u mestima koja su predviđena rasporedom za pomenute dane. Dežurne službe prazniće samo velike kontejnere. Pijace u Staroj i Novoj Pazovi će tokom praznika raditi. Za vreme praznika parkiranje u Staroj Pazovi se neće naplaćivati. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija neće raditi za Sretenje. Dežurnu službu u slučaju nekog kvara možete pozvati na broj telefona 310 330. Lasta će putnike tokom dana državnosti prevoziti po nedeljnom rasporedu polazaka. Mini raspust povodom Dana državnosti za osnovce i srednjoškolce trajaće od srede 15. februara do nedelje 19. februara. Prvi radni školski dan, dakle, posle praznika je ponedeljak 20. februar. Ekspoziture i filijale brojnih banaka na teritoriji Staropazovačke opštine ne rade 15. i 16. februara. Sa radom nastavljaju 17. Za praznike rade samo dežurne pošte Srbije. Povodom obeležavanja Dana državnosti, koji se praznuje dva dana, u sredu i četvrtak neće biti većih promjena radnog vremena uslužnih objekata.